Ćao svima, ja sam Jovana, dobrodošli na nazivni kanal. Vratila sam se juče sa odmora s Floride, nemam ništa snimljeno, tako da sam odlučila da napravim jedan review o tom putovanju u Floridi, da prepričam neko svoje iskustvo i eto koliko ste se ikada dvomili da li idete na letovanje tamo i koliko vas je zanimalo kako izgleda letovati na Floridi, da prosto stvorite širu sliku i odlučite da vam to možda pomogne, da li je vrijedno otići tamo ili ne. Trudit ću se da predstavim i pozitivne i negativne strane, odnosno da ispričam sve što je meni smetalo ili nije smetalo i da budem što objektivnija. Napravit ću kratku uvodnu priču zašto smo otišli na Floridu, zašto sad u novembru i tako dalje. Ovako, moram da objasnim da sam, zašto sam odlučila da idem na Floridu, vrlo jednostavno, preselili smo se sa zapadne obale na istočnu obalu u 1. marta fazon i nismo htjeli da idemo na odmor posle par meseci, da odmah tražimo kao odmore. Tako da smo se odlučili da odemo nešto kasnije na odmor i došao novembar. Ja sam želela da idem na more, živjela sam 2 godine u San Diego i da kažem, tada nisam išla na more, sam živjela na moru, međutim, voda je jako hladna, kupala sam se ne znam 3 puta za 2 godine i falilo mi je taj ono osjećaj da idem na plažu, da se sunčom kupam i prosto da idem na pravi onaj odmor na letovanje. U novembru jedino toplo mesto gde smo mogli da stignemo kolima je bila Florida. Ja kad sam se preselila u Ameriku, lista mi je gradova koje želim da vidim bila jako velika i nikad se Florida nije našla uopšte, to je država ta i bilo koji grad sa Floride mi se nije našao na toj listi. Iz prostog razloga što sam živjela u Kaliforniji, mislim da je kao Kalifornija bolja država, vrlo slično, ali mnogo bolje, tako da jednostavno nisam nikada razmišljala o Floridi kao da idem da je posetim zbog velike vlažnosti. Eto, situacija je takva bila da eto, imamo ovo kuće ovde i da smo da živimo i dalje u San Diego ili u Srbiji, odnosno u Beogradu, imali bi kome da ga ostavimo. Ovde nemamo, jer nemamo baš puno prijatelja. Meni su se nudile neke kolege, međutim, Vato je jako komplikovan pas i zahteva mnogo brige i ja nemam poverenja da ga ostavim drugim ljudima. Hotel košta oko $45 po večeri. Što u principu dođe na isto ako ga vodim sa sobom, mislim da bi njemu mnogo lepše bilo da je s nama nego da je u nekom hotelu, pritom što nije uštrojen, tako da je to dodatni problem, mnogi hoteli ne žele da prihvate životinje koje nisu uštrojene. Tako da da, ja sam rob, mi smo robovi našeg kućeta, nama to ne smeta, mi ga prosto mnogo volimo i donosi nam mnogo radosti u životu, tako da ja zaista ne želim svih odricanja i putovanja koji sam se odrekla zbog njega. Vredno mi je toga, tako da eto. Iz tog razloga smo odlučili da idemo na Floridu, iz tog razloga smo odlučili da idemo u kolima. Ja sam se raspitivala, imam jako puno kolega koji su sa Floride i rade sa mnom, tako da oni su idu na Floridu kolima i još ljudi koji nisu Floridu su mi rekli da su izvozili to u cugu. Mi smo bili sva zona da krenemo iz DC-a ka Floridi pa dok stignemo, kad se umorimo da prespavamo negde. I tako je bilo, prvo večer smo spavali u Daytona Beachu. Plan nam je bio onda da idemo na Key West, zatim da idemo Miami i na kraju Clearwater, međutim na kraju smo odustali od Clearwatera, objasnit ću kasnije i zašto. A putovanje otprilike izgledalo ovako. Kada smo odlučili da rezervišemo putovanje, ono preko čega ja uvek putujem i kako tražimo hotele, to je Google Travel. To nam je definitivno najbolja opcija, zato što kada odete na Google Travel, ukucate datume i grad i ne znam, koje želite da posetite, on vam izbaci bukvalno najmanju cenu i onda kada kliknete na taj hotel, izbaci vam sve moguće web sajtove koji nude taj hotel i tu sobu i koje su njihove cene. Ono što moram da napomenem da ukoliko ne rezervišete, ukoliko vam daju opcije, što se nama bar desilo, koje nisu ti poznati sajtove poput Expedia, odnosno Expedia, hotel.com, Bookinga, da može da se desi da prosto mi smo pokušali da rezervišemo i samo ono, kad sam došla da platim, oni mi izbaci da ta osoba više ne postoji, da pronađem neku drugu. Kad smo ih kontaktirali, oni su nam rekli da prosto pokušamo da nađemo neku drugu, jer kao da ne ažuriraju u principu sajtove na vreme. Tako da eto, kod tih nekih manje poznatih web sajtova, pitanje je da li ćete naći taj deal koji vam piše da ima, jer prosto osoba se već rezerviša, oni to ne updateuju, tako da to je problem, ali tu smo definitivno naše najbolje dealove. Vidjeli smo da je najjeftinije da se putuje za vreme Thanksgivinga, odnosno su tad najjeftiniji hoteli iz nekoliko razloga. Prva stvar, Thanksgiving je porodični praznik i to je praznik za vreme kog većina Amerikanaca odlazi sa svojim porodicama, odnosno ili im dolazi neku posetu ili idu kod svojih porodica, retko kada kao putuju negde u smislu da idu kao na odmor. Poprilično je ono porodičan praznik
koji se slavi kod kuće, tako da su iz tog razloga hoteli bili jeftini. Druga stvar, tada imaju Black Friday, tako da kako su Black Friday za prodavnice, ne znam, garderobe i kozmetike, tako su isto tako Black Friday i tehnike. Dilovi su nudili hoteli, tako da smo mi našli vrlo povoljne hotele. Rentirali smo auto i krenuli smo na put. Pre puta, ono što je ovog pogledom, to je prvo vremenska prognoza, što bi vam mogu preporučila gledati, jer ne želite da se iznedelite sa vremenom. Druga stvar, ako letujete na Floridi, obavezno pogledajte kada im je sezona uragana, koja je u principu od juna do novembra. Mi smo išli krajem novembra 25. 26. tako nešto, i 24. u stvari. I nadali smo se da to neće biti uragani te poslednje nedelje i nisu bili, sve je bilo u redu, vreme je bilo savršeno. Tako da, eto, o tome vodite računa. Takođe vodite računa o tome kada im je sezona, ne znam, ajkula i tako dalje. Zaista je na Floridi jako često pojava da u plićaku vidite ajkulu koja tu, mislim, bukvalno pliva sa vama. Na plažama imaju lepe oznake, ne znam, ako je dupla crvena zastavica, zabranjeno je kupanje za sve zatvorene plaže za ono kao public, ne smete se kupati jer je izuzetno opasno. Ja kada sam, mi dok smo bili sad sve vreme su bile žute zastavice, sa ljubičastim što je neka srednja i ima zelena što je kao blaža opasnost. Sve u svemu, jako puno meduze je bilo u vode, tu su ovakve meduze, ja sam se od 3 dana za vremenu sam ušla, 3 meduze se videla, pobjegla sam, šta da radimo. Tako da, eto, vodite računa, obavezno gledajte o tome da li im je sezona, kažem, uragana, ajkula i kako im je vreme. Najbolje vreme kada ćete da letujete na Floridi jeste otprilike njima sezona počinje kraj novembra, početak decembra i završava se negde do aprila. Posle toga je izuzetno velika vlažnost i izuzetna vrućina i nepodnošljivo je, bukvalno, i nikako vam ne bi niko preporučio da idete tada na Floridu, to je najveći problem Floride. Klima. Ja u DC-u živim i DC ima ogromnu važnost vazduha. Znam da sam cijelo leto imala bukvalno oreol oko glave od ove sitnih kose, sitnih dlaka koje su mi se disale, da je izuzetno bilo teško za disanje i da smo ono bukvalno proklinjali dan kad smo se preselili u DC jer je toliko velika vlažnost. Ima najsličnije vrijeme kao Atina. Florida je nešto sasvim drugo, to je ono prevelika. Znam da kogod je došao sa Floride u tom periodu, bio je svozano što vam je lepo vrijeme, mi kao da si normalan i onda kad čujemo odakle su, ono sve ti bude jasno zašto misle da je ovde super vrijeme. Strašna mi je vlažnost, tako da ne možete to, ne može da se opiše prosto ovaj dok se ne doživi kolika je to vlažnost, jel? Što se Floride tiče, kažem, imajte i to u vidu, stvarno nije šala, ne želite da idete u tokom letnjeg perioda jer je zaista nepodnošljivo. Mi smo imali tu sreću da smo ubili savršeno vreme, bilo negde oko 27 stepeni svaki dan, što je zaista idealno, uveče čak malo pirko i vetrić, možda sam nekad nosila i Texas jaknu, u suštini jako, jako, jako divno i prijatno vreme. Kažem, kada smo sve to završili sa tim planom putovanja, prespavali smo, stigli smo do Daytona Beach, Daytona Beach je obok ispod Jacksonville-a, tako da je u principu nije samo ulazak Floride, ali relativno na početku. Tu smo samo prespavali i to je mesto gdje uglavnom studente ono vode, blizu je tu negdje Orlando. U Orlando nema šta da se vidi osim Disneylanda, topo bi vam preporučila da ako se dvomite da ćete idete u Disney Worlda, da ćete idete u Disney World ili Disneylanda, obavezno idete u Disneyland u LA-u, zato što u LA-u ipak ima šta da se vidi i za razliku od Orlando, u kojem apsolutno nemate ništa osim tog Disneylanda i karte su čak i skuplje, ja mislim. Tako da, eventualno, kažem, ako morate birate gde biste radili da putujete, definitivno Disneyland nego Disney World na Floridi. Zatim smo otišli putem Key Westa, Key West smo jako želili da vidimo. Key West se nalazi na samom jugu, to je lanac ostrva koja su meni izgledala jako zanimljivo. Na mapi si bukvalno ono ništa, tačkica jedna u nekoj vukojebi na kraju sveta i jako si blizu Kubi, što mi jako bilo uzbudljivo jer mi je ono želja da odem na Kubu jednog dana. Malo je problem otići na Kubu ako se živiš u Americi jer nisu u dobrim odnosima, da ne kažem da su u ratnim odnosima. Mislim da jedino s Floride možete letiti na Kubu. I to Amerikanci ne smiju da lete na Kubu zato što se to smatra da prosto daju njima pare i doprinose njihovoj ekonomiji. Tako da, eto, otišli smo na Key West. Key West se sastoji iz mislim oko 1700 ostrva da sam nešto tako pročitala. Put je dugačak oko 120 km se ide kroz ta ostrva i ima negde u 140 mostova koji treba da se pređu i jako je, u suštini kod Key Westa je najveće zadovoljstvo i najveće zabava prosto putovanja do tamo koje traje oko nekih 2 i nešto sata. Ograničenje im je prosto vrlo nisko, da li 40 milja na sat ili tako nešto, tako da prosto sporo idete, ne možete ići jako brže jer je svuda naselje.
Tako da iz tog razloga put je jako spor, ali je vrlo uzbudljivo jer prelazite te mostove, vidite s leve strane okean, s desne strane okean. Čak i kada vidite, kad ste i na samom ostrvu, ono prosto vidite kućice, s jedne strane vidite plažu, s druge strane vidite plažu ili močvaru, šta je već. Tako da je jako, jako uzbudljiv cijel taj put, sva ta ostrvca su mnogo slatka i divan je doživlje da se ode da se vidi. Mi smo otišli samo na jedno veče i meni je drago što nismo ostali duže jer je prosto mesto i suviše malo za mene i ja nisam osoba koja će da ode sad na pusto ostrvo i da kao ovaj uživa u ono nemanju ničeg oko sebe. Ja volim da imam i grad i da imam opcije i mnogo mesta da izlazim, mnogo plaža i da onako prosto menjam i da to sve bude živo turista i tako dalje. Tako da meni je Kives bio poprilično mali i jako mi je drago što smo otišli samo na jedno veče. Prosto kažem, eto, ugušilo bi me to malo mesto i to klaustrofobičnost, da kažem da smo ostali mnogo duže. Key West, znači to je, u principu, to su, se zovu ta Key ostrva, Floridina. Key West je to posljednje, da kažem, ostrva u kojem smo mi prespavali. Da kažem, imate još mnogo ostrva pre toga koje isto valja obići. Jako je popularno tamo, ne znam, pecanje, ronjenje i tako, vrlo je zanimljivo. Na Key Westu se nalazi, inače, Hemingwayova kuća i koja sada muzej, tako da eto, to ima od znamenitosti i zanimljivosti, imaju jako mali trg. Vrlo je lijepo, vrlo je interesantno, vrlo je onako neka atmosfera primorskog gradića i zaista je divno vidjeti. Odseli smo u hotelu Gate, koji je stvarno super. Oni tamo imaju neke kao obaveze da drže te hotele kao što su bili pre ne znam koliko godina, tako da ima onaj izgled onih američkih motela gdje se ulazi sa, ono, na dva sprata, gdje ulaziš u hotel sa spoljašnje strane. Međutim, toliko je slatko urođeno, soba je preslatka bila, izlaziš tačno na resort, to jest ulaziš, izlaziš tačno ispred tebe, ogroman resort, bazen, veliki šank, bar prosto, gdje možete da uzmete pića i mnogo je lepo, mnogo je slatko sve to uređeno. Ja sam, mnogo mi se svidio hotelčić, baš je onako bombonica bio. Ono što je jako zanimljivo kod Floride i kod Key Westa, to bi bilo što možete pušiti na auto. Mislim, u Miami čak možete pušiti u zatvorenom, a ovdje možete pušiti prosto na bazenu, na baru, što je vrlo neobično za Ameriku, s obzirom da u većini mjesta ne možete pušiti. Tipo u San Diego, ako pušiš na ulici, ljudi će da ti ono kao kašlju i onako. Oni su malo maliciozni tu, zato što daju ti do znanja i kao javno ćete prozivati na ulici zato što pušiš, a onda će da sednu u svoj džip, najveći zagađivač planete, i da se odvezu i da ih bol, ono, kao, bez imalo grižnju savesti. Tako da, licemeri. Šta da se radi, ovdje je totalno drugačije, znači svi mogu da puše i to je kao normalna stvar, što me, kažem, jako iznenadilo. Još stvar koja me iznenadila, to su pilići i kokoške i petlići koji trče svud okolo. Drugarica s Floride mi je rekla da je imala piliće kao kućni ljubimci, ali ne kao da je ona sad kao gaja piliće pa će sad uzimaju jaja i da ih zakolju i da ih pojedu. Ne, nego ih imala, to su kao bili njihovi ljubimci. I to mi je bilo jako čudno, međutim, ono, kad sam došla tamo, bukvalno petlići šetaju ulicom, ono, to mi je stvarno bilo vrlo lako čudno, eto, u gradiću u Americi. Što se tiče plaža na Key Westu, nisam se nešto pretjerano oduševila, okej, izgledaju, imaju čak i dog beach, međutim, moj pas voli da pije slanu vodu, tako da nismo išli tamo. U suštini gradić je, kažem, presladak, išli smo u neki pub da jedemo fish and chips, pošto je dosta ribe, ima na ostrovu ili prosto ostrovo, jel te? Međutim, nismo neki preveliki ljubitelji ribe, a fish and chips jako volimo, tako da smo to jeli i bilo je odlično, porcija je bila ogromna, vrlo jeftino, domaće vince sam pila uz to. Zaista onako, vrlo jeftin bar, pub u stvari, pravi onaj pub, američki pub, vrlo, vrlo ukusna hrana, vrlo povoljno, jako nam se to sve dopalo. Sladilo, dva sladila i jedan kuki koji je došao u Liki, smo platili $20, to je recimo bilo baš šurenje što se tiče cena, ali sve zavisi prosto od mjesta, od lokala do lokala. Generalno, nije nešto to bilo previše, nešto jeftino, nešto skupo, sve vam zavisi od toga šta, koliko ćete da kopate i tražite. Tako da, eto, što se tiče Key West, ja sam apsolutno bila zadovoljna što smo prošli samo jedno veče, jer ne znam šta bi radila duže tamo. Jako mi je drago da sam to vidjela, mislim da je najveći deo iskustva i doživljaja tog, upravo to putovanje kroz te mostove i kroz sva ta naselja, nego što je samo ostrvce. Mislim, jako je slatko, kažem, ukoliko ste osoba koja bi da dođe na odmor, da ono, da je u nekom malom mjestu, da svaki dan isto i plaži i da nema puno nekih dešavanja, onda, mislim, da se stvarno onako odmori, odmori od svega. Key West je super mjesto za vas. Kažem, meni je taj trgić, to obiđete jedno večer, dosadno bi mi bilo da svako večer i prolazim kroz tri iste ulice i kroz isti trgić i to je to.
tako da je meni drago što smo mi nastavili dalje putem Majamija. Onda smo sledeći dan došli u Majami, našli smo vrlo povoljno Hilton, ja sam bila oduševljena pogledom, dobili smo 19. sprat, hotel je bio u downtownu, vidiš ceo downtown, prelepo bukvalno, vidiš iz druge strane, da kažem taj do vode, gde smo šetali kuće, što nam je stvarno bilo super, što imamo maltan ispred hotela, mesto gde možemo šetamo kuće. Kao što rekoh, ja sam rob svog kućeta, tako da su meni te stvari jako bitne. Miami smo se iskreno jako prijatno oduševili, jer ono, zamišljala sam Miami da je budva i jeste, ima... Da, tu postoji taj čuveni Ocean Drive koji zaista izgleda kao ovaj, izuzetno ono, kičasta stvar sa puno restorana, igraju devojke okićene na ulici, onako sve živo, vašarska ona atmosfera, tipično budva, ali prosto mislim, mi smo ljudi u godinama, šalim se, ovaj, nismo baš u godinama nekim, ali eto, u braku smo dugo i porodični smo ljudi, tako da nama to nije bilo pretjerano interesantno, jedno večer smo čak i izašli sa društvom nekim. Ovaj, sve u svemu, u Miami je onako fantastičan, mislim da onako jedno vrlo, vrlo, vrlo pozitivno iskustvo, toliko nam se dopalo da smo odlučili da ono, ne odemo na kraju na u Clearwater i uopšte Tampu i taj neki deo gde smo hteli da idemo. Hteli smo da idemo i dalje u muzej, međutim ja sam bila u Figuerasu u Barceloni, to jeste u Figuerasu u Španiji, tako da nisam... Na kraju smo odustali zato što se sve tamo za Naples i taj deo, cene su bile gotovo identične kao u našem hotelu u Hiltonu, a on nije bio Hilton, je pritom što ovaj, je prosto manje mesto, sve se zatvara oko 9 i na kraju smo odlučili da jednostavno ostanemo u Miami. Jedin razlog je bio zašto sam želila idemo tamo zbog tog belog peska, ima i te lepe plažice. Međutim, kažem, imala je, toliko je bilo meduza u vodi da sam bila iz fazona, pitanje je da li ću moći uopšte da se kupim u okeanu, tako dajte da mi ostanemo u Miami da imam dobar bazen. I na kraju smo ostali, jel tako? Sad što se tiče, kažem, kupanja u Miami, ukoliko ste uopšte ono što moram da napomenem i da dam u odbranu, nedavno sam videla na onoj trašarini ili ne znam nijak gde, gde se strašno vređaju, ljudi su vređali ljude koji se kupaju na bazenima, a odlaze na letovanja, kako je to ono kao užas i kako su oni dobili, kako treba da umru i ne znam nijak kako su sve komentare pisali. E ovako, sad što se tiče letovanja na moru i na letovanja na okeanu, moram da kažem da su to dve ogromne razlike. Ja prva kad odem na more, sve što radim samo bi se kupala u moru i to je znači nešto nezamenjivo. Međutim, kada letujete negdje gdje je okean, prvo što moram da naglasim da je voda jako hladnija, jako mračnija, da su talasi ogromni i da postoji velika šansa da vi uopšte ne možete da plivate. Ja, na primjer, u tihom, u San Diego kad sam bila, ja nisam mogla da plivam, jer su talasi bili toliko veliki da vi sve što radite skačete ono, na te talase kako vas ne bi poklopili i eto, borite se s njim. Tako da se više svodi sve na to neko sedi. Sve se svodi na to neko bežanje od talasa i izbjegavanje toga da vas talasi potope. Također, kaže, meduze, ajkule, trave morske koje ono donosi okean obalu, nemirna voda, mračna voda, braže, meduze, hiljadu nekih drugih životinja, daleko je i da stvarno opasnije i daleko je hladnije i totalno mi je razumije zašto se ljudi ne kupaju nekad u okeanu, nego se prosto držite ono svog bazena. Nije nikako isto, ni približno, mnogo je strašnije, mnogo je opasnije, mnogo je manji doživljaj nego more, more je mnogo mirnije, mnogo lepše za plivanje, mnogo lepše za ronjenje, mnogo bezbednije. Tako da, nemojte ono optuživati ljude koji letuju negdje na okeanu, a ne kupuju se toliko u okeanu, nego se drže bazena, postoje dobre razlozi za to. Tako da, eto, što se tiče i Miami, ukoliko baš volite mesto, odnosno Floride generalno, ukoliko baš volite da se kupate u slanoj vodi i da idete isključivo zbog slane vode, razmislite dobro da li ćete uopšte idete na mesta gde je okean. Ovaj, zato što, kažem, voda može biti nemirna i vrlo opasna. Plaže ko plaže su jako lepe, meni se plaže čak više sviđaju nego u San Diego. Doduše, u Miami je voda na South Beachu, smo išli uglavnom na plaže jer su mi najbolje bile. Ima jako puno drugih plaža koje su zatvorene na tim ostrovima privatnim, tako da do njih ne možete ni doći. A voda je u principu bila jako topla, međutim, kažem, eto, te meduze su mi upropastile malo doživljaj. Plaža je lepa, u principu pesak okolo imaju dosta onako, dosta je bogato florom između plaže i šetališta, to je za razliku od recimo Kalifornije gde je to malo više onako golije da kažem, tako da ovaj, to mi se definitivno više svidjelo. Kažem, uglavnom sam se na kraju kupala u bazenu, ušla sam 3 ili 4 puta u vodu, usrala se i to je to. Tako da eto, kažem, ukoliko ste osoba koja, još jedna stvar koju hoću da kažem kod Miami je jasno da ukoliko ste osoba koja voli da ono ode na plažu, da ima hotel blizu plaže, da je svaki dan po cijelu dan na istoj plaži, da se kupa sunče i da uveč ode
da pojede negdje sladoled, da večera nešto na ulici. Ja bukvalno vam ne bih preporučila Miami, zato što stvarno ima toliko toga da se vidi, da bi prosto bila greota da odete tamo i da ne vidite sve te stvari, tako da u tom slučaju bacite pare, bolje idite negdje drugdje, ono, na neko malo mjesto u Grčkoj, otkud znam, pa tamo svaki dan boravite, jer stvarno ima toliko toga da se vidi. Stvari koje bih vam preporučila da vidite u Majamiju. Prva stvar, preporučila bih vam ono kako vam je najjeftinije da letite do Majamija, mislim, jeste da, mislim, prosto dođete do aerodroma, da uhvatite autobus koji vodi direktno na South Beach i da osadnete tamo negdje, zato što tamo ima i prodavnice, i dobre plaže i sve nekako tu. Meni je bilo drago što smo odsjeli downtown, jer mi se jako sviđa downtown. Bili smo u Havani, maloj Havani, to je kao prosto taj kubanski dio gdje su stvarno te kubanske kućice, da možete da vidite ono dvorište kako oni slave one rođendane, trčkaju tu i vrlo slatka atmosfera. Imaju tu dvije glavne ulice sa puno nekih lokala i restorana koje su vrlo žive, vrlo slatke, vrlo interesantne za vidjeti. To mi je stvarno bilo onako simpatičan doživljaj. Također u downtownu, što još možete vidjeti, to je Wynwood. Wynwood je super, to je kao ono urbano mjesto gdje isto su dve, tri uličice samo, puno grafita, neke skulptura, imate bukvalno ono i prodavnicu gdje možete da kupite taj neki kao više pop art i taj neki kao comic books, odnosno neki strip art, da tako kažem. I vrlo interesantno, puno mladih se tu skuplja, ima dosta lokala gdje možete nešto i da pojedete, tako da je vrlo, vrlo interesantna stvar onako za vidjeti u Majamiju. Kažem, ima jako puno interesantnih stvari da se vidi. Naprimjer, ne znam koliko je to svima interesantno, ja sam volila da gledam Miami Ink, onaj show na MTV, jer to dalje to je bilo na MTV-u. Nemam pojma, volila sam da gledam Kat Von D, jako mi sviđa kako ona radi te portrete i uopšte da gledam te priče između glupe i interesantne priče, zašto se ljudi tetoviraju, zašto nešto određeno tetoviraju. Tako da postoji tamo Miami Ink koji možete da vidite, također dosta poznatih se vezuje za Miami. Možete vidjeti kuću Gianni Versacija i ono kao te stepenice gdje je ubijen od Cancunana, kako se zvao? Nedavno sam gledala na Netflix Assassination of Gianni Versace i oduševljena sam bila tim show, mnogo mi se svidio. Tako da sam zaista bila, bilo mi jako interesantno da vidim tu njegovu vilu. Naravno, vila nije njihova odavno prodata i tu se sadrže zatvorene za ono kao public i tu se sadrže eventualno neke privatne žurke. Šta smo još išli da vidimo, ja mnogo volim seriju Dexter, išli smo da vidimo taj onaj Harbor Bay gdje je on kao ubijao i sve to. Međutim, to je zatvorena regija za neke privatne klubove, tako da ono, private clubs njihove. I druga stvar, Dexterov apartman je snimljen u Miamiju možda samo prvu epizodu ili prvih nekoliko epizoda, a onda su napravili repliku u LA-u i nastavili da snimaju u LA-u, tako da to je malo fake, ali staje tu je. Kuća Scarface-a je srušena, ali postoji kuća njegove majke. Još jedna stvar koja je vrlo zanimljiva bila kad smo kod tih kuća poznatih jeste da idete na turu brodom na kojoj smo mi išli, gdje vas vodi i prosto vam obilazite kuće poznatih. Mark, kako se preziva ovo što je Instagram, co-owner Instagrama, vidjeli smo njegovu kuću, ne znam, Jackie Chan-a, vidjeli smo Shakirinu kuću koja se prodaje za 6.5 miliona, koju možete kupiti, ne znam, J-Lo kuću, od Hugh Hefnerove keve, to je njegovu kuću, mislim. Scarface-ove keve kuću, onako, dosta smo, da, onda, ne znam, Alicia Keys, ona imala i brod ispred, vidjeli smo Usherov broj, ogroman je, i njegovu, ta jahta, u stvari, i njegovu kuću, tako da, ne znam, da li Shaquille O'Neal, da sad pripada vada njegove ženi, tako da smo jako puno kuća poznatih, idete prosto, obilazite sva ta ostrava, ima taj Star Island i Hibiscus, odnosno Hibiscus Island, koju smo obilazili brodićem. I tu vam vodiš priču o tome ko živi u toj kući ili ko živi u toj kući kome pripadala i gledate te viletine i prosto vidite i cijel downtown i mnogo je lepa ta tura brodićem i svakome bi preporučila da idem obavezno na turu brodićem. Vrlo interesantno bilo, također smo večer pre toga išli, drug nas je vodio na ta ostrva privatno, u principu na Hibiscus ostrvo nije toliko prelepo i ono kao ekstravagantno ko Star Island. Tu možete da uđete jednostavno kolima, otvara vam se rampa i onda da vidite ostrvo s unutrašnje strane. Tu smo čak i vidjeli kuću Ricky Martina koju ima, mi smo zvali Technodrome na vrhu, to je nekako gletina ogromna kao chill i ovo kuća i sljedeći dan na brodiću nam kaže ovo je kuća Ricky Martina. Tako da, eto, vidjeli smo kuće i sa ostrva. Na tom Hibiscus Islandu ima neke bukvalno straćare koje prosto ljudi drže u svojoj imovini i čekaju da im cijene najviše porastu kako bi mogli da ih prodaju za neke zaista stravične pare. Zatim imamo
Na Star Island smo bukvalno morali da zamolimo onog čuvara da samo prođemo u kolima da nas pusti, da vidimo kako to sve izgleda. Zaista je fenomenalno, te viletine zaista izgledaju nestvarno, ono, kao iz bajke. I onako, za razliku recimo od LA-a, gde u kom god kraju da smo bili, sad išli u Malibu ili Hollywood ili ne znam, Kalabasu ili gde god idete, problem sa sa Los Angelesom je taj što su tolike te njihove zidine velike i ta njihova dvorišta da ne možete da im vidite kuće. Ovde je to malo interesantnije, ovde možete da im vidite, vato prestani, ovde možete da im vidite mnogo bliže kuće, tako da je to isto jedan od super ovako doživljaja. Još, šta je još bilo vrlo interesantno, meni cijel taj noćni život, naravno, ukoliko ste osoba koja mnogo voli da izlazi, ukoliko ste mladi, ukoliko idete sa društvom, Miami će vam se mnogo dopasti jer postoji mnogo klubova. Ja sam čak izašla jedna veća u taj čuveni star klub, jedan od najpoznatijih klubova. Međutim, dobro sam se podsjetila zašto imam toliko godina i zašto ne izlazim više, to jednostavno nije za mene, ali ukoliko volite noćni život, zabavit ćete se vrlo lepo u Miami-u. Što se tiče noćnog života, moram da dodam da sam probala kubansku hranu, jako mi se sviđa, sve se svodi na taj isto piri, znači rice and beans, ono. Ima jako puno svinje, čopkanata svinja je super, kubano sandvič, obavezno probajte ako ste u Miami-u. Stvari koje su jako skupe, to je parking. Parking nas je koštao na dnevnom nivou jako puno, prvo već je na hotelu ima samo valet, tako da valet parking košta, ne znam, dnevnica, plus to dnevno da ga držite auto, plus to svaki put kad uzimate auto treba da tipujete čoveka koji vam dovozi auto. Parking je svuda ono između, ne znam, $3 na sat, negde i više, tako da ono za sat i po vremena se dešavalo da platimo i $6 parking, što je stvarno preskupo. Ali šta je tu je, Uber je neki sličan fazon bi nas izašlo da odemo i da se vratimo isto ku parking, tako da nam je veće zadovoljstvo bilo da idemo kolima. Zatim, šta još mogu da kažem za Miami, kažem, zaista je onako velelepni grad, jako me podsjeća nekako kao New York u Kaliforniji, eto tako, kao New York da ga izgrada u San Diego, nekako mi je taj vap izuzetno veliki, nekako te zgrade su, jako je dao tamo velik, ogromne zgradurine, a opet nekako ta morska atmosfera, daleko mi je više, da kažem, morske atmosfera nego konkretno Kalifornija i nekako kad sam tamo stvarno sam se osjećala kao da sam na odmoru, dosta ljudi je tu. Dosta ima, ne znam, i Kubanaca, i uopšte Južnoamerikanaca, redko ćete čuti reč engleskog, bukvalno na ulici, svi pričaju španski, tako da ukoliko vam je španski bolje od engleskog, vrlo lako ćete se tamo snaći. Kažem, atmosfera je onako vrlo estradna, u smislu ima jako puno i fancy devojaka, ono koji iz filmova, što kažu, napucanih, silikonjara i tako dalje, ima jako puno toga, vrlo onako atraktivnih žena, tako kažem. Prosto ima dosta, kažem, tih nekih zanimljivosti, kažem, eto, dosta tih nekih priča vezanih za poznate koji žive tamo i onako vrlo je interesantno. Također još jedna stvar koju morate vidjeti ukoliko se nalazite u Miami-u, to je da odete do Everglades-a koja je otprilike na sat vremena vožnje i da pogledate, da odete na turu vožnje kroz močvaru i da vidite aligatore. Mi smo išli, vidjeli smo ih nekoliko, bilo je vrlo uzbudljivo, čak i voženje na tom brodiću je ono kao jezivo, bukvalno nas je brzo vozio, prskate ono voda iz močvare. Bilo je zaista onako jedno fantastično iskustvo da vidite aligatore u svom prirodnom staništu. Fantastično, ono, jedna bića. Oni, za razliku od krokodila koji su mnogo opasni, mnogo veći, hoće da napadnu ljudi, da ih pojedu, aligatori u principu u prirodi im je da beže od ljudi i da neće da ih pojedu i da se prosto sklanjaju od njih. Tako da, eto, išli smo kroz te močvare, gledali smo aligatore, kornjače, oni su uglavnom hrane kornjačama, zmije, ptice i to je onako prosto isto jedna stvar koju, ukoliko se nalazite na Floridi, ono, kažem, bukvalno treba izvojiti dan da odete vidite brodiće na ta ostrava, fancy, te fancy kuće, da treba da odete jedan dan da vidite te aligatore. I eto, to su, eto, otprilike, koliko god da letujete, dva dana obavezno izdvojite za te dve aktivnosti, jer su zaista fenomenalne. Plaža, kažem, ima jako puno, hrana je skupa, kako gde, na prvo večer smo, sad, poredit ću cene, kažem, da li nešto skupo ili jeftino, poredit ću cene isključivo sa životom u Americi i sa gradovima u kojima sam ja živjela, tako da ne poredim ovo sa Srbijom, nego prosto sa standardom ovde, da ne bi bilo, $5 jeftino, ali u Srbiji to puno ili tako dalje. Sve o svemu, prvi dan smo bili u nekom italijanskom restoranu, oko $60 nas je izašlo sve sa tipsima, dve pice i dva soka, što je stvarno skupo, pice je bilo oko $15, što i nije tako strašno, ali piće je bilo dosta skupo. Znači, tako da,
šta da vam kažem, zavisi sve gde jedete, može se naći nešto jeftinije, nešto skuplje. To je dosta bilo skupo po mom mišljenju da skoro $60 pratite. S obzirom da smo sledeći dan išli u neki Balkan grill koji je skoro s bakšišem bio, oko 50 nešto dolara je bilo, 58 nas je možda izašlo s bakšišem, gde smo jeli salatu i karađorđevu i gulaš i cjeđinu naranđu sam pila i Coca-Colu i kažem, ipak je bila eto, i obrok više, odnosno salata više i ta cjeđena bi trebalo da je skuplja, pa nas je opet izašlo sve jeftinije nego eto dve pice što smo pojeli. Tako da sve zavisi, kažem, od toga. Ima postoji rakija bar ili rakija, ne znam kako se zove, rakija grill i rakija bar i postoji dosta srpskih restorana, ima jako puno Srba i išla sam čak i na neki rooftop, smo znači izašli bez veze bio, pa smo na kraju produžili taj space. Tako da eto, kažem, što se Majamija tiče, stvarno ima svega. Jako je velik, jako interesantan, ima svašta da se vidi od fast fooda do... Probali smo dobar fast food, meni se sviđa Checkers, nije kao In-N-Out kalifornijski, ali je vrlo dobar, tako da uvijek imate opciju da se jeftinije hranite, u smislu da to jedete po tim fast foodovima, također ono pice na parču $5, između 5 i 6,5 dolara, između 5 i 6 dolara u stvari što nije nešto strašno. Tako da u principu možete i jeftinije proći za hranu. U hotelu su nas ošurili za koktele. Jedan dan je, ja rekao da se normalno uzeti, mislim da je $37 smo platili dva koktela. Međutim, ja nakon što sam popila taj koktel, znači u životu mi se nije desilo da popim jednu piću da ono me uvati malo, sva sam bila ono dizi. I muž i ja, ono kao je, kakav god je koktel i koliko god da smo ga platili, ovo je strava. U smislu što se zaista napiješ od tog jednog koktela, baš nas je onako fino uhvatilo. Tako da, eto, što se koktela tiče, oni cene se kreću od nekih 12 do čak $25. Možete platiti pixi, zavisi gde odete i sedete. Tako da se dobro raspitajte, ono, imate, ne znam, Yelp ili bilo prosto website mesta na koji idete, kolike su cene. Mi smo posle jeli u nekim fancy restorančićima, ono, pored tih neke kao šetališta, imaju tako šetališta, ali Knez Mihajlova, kako ih zovu naši, sa dosta lokala, tu smo jeli u tom Havana 1958, se zove 1958, ali kad je valjda otvoreno. Nije bilo nešto skupo, uzeli smo tu njihovu čopkanu piletinu, čopkanu svinju i sandvič i dva pića i dobiješ neki čips da jedeš kao pre toga. Isto je bilo 50 dolara, što u principu nije skupo. Ručak za dvoje u Americi, bar u ovim gradovima, kažem, kojima sam ja živjela, odnosno San Diego, DC i tako dalje, je negde oko 50 i nešto, između 40 i $60 s tipsima. Uvijek računam tipse, tako da na većini mjesta sam vam uračunati tipsi, tako da ne morate se brinati, ne morate, ono je bar 18%, tako da eventualno ako hoćete možete da im date $1-$2, što nije nešto strašno. Tako da eto, to je to što se tiče, kažem, Majamija, toliko nam se dopalo, iako nismo ono, iako smo mi penzos varijanta, toliko toga ima da se vidi, kažem, najbolje vam je dojedno da ostanete na South Beachu, zato što će vam biti neftinije, jer tu imate i plažu i da jedete i sve na jednom mjestu, mi smo svaki dan išli tamo vamo, mi jako volimo da zujimo, vozili smo se kolima kroz cijelo Majami da vidimo kako izgleda South Beach, North Beach i downtown i, kažem, stvarno ima toliko nekih atrakcija, aktivnosti, možete da idete i na skydiving i na hiljadu i jednu drugu stvar, da vozite glisere, stvarno ima milion atrakcija koje je vredno vidjeti po mom mišljenju, tako da, topla preporuka za Floridu, naravno, ukoliko, kažem, ste osoba ko voli da je mirnije mjesto u kojoj je jako bitna voda, definitivno bih vam preporučila da idete onda na neko drugo mjesto, da odete u Grčku, prvo što je pet puta jeftinije da odete u Grčku, da se ne lažemo, ali ono, ako ste baš za doživljaj, mislim da stvarno treba vidjeti Miami, treba obići sve to, vidjeti to ludilo. Neki ljudi ga baš ne vole, neki ljudi ga baš vole. Kaže, meni je skroz neka ono New York priča u Kaliforniji, ono neki opšti vibe, da tako kažem. Velelepan je grad, ima svega. Obavezno, kažem, vodite računa o tome u kom periodu idete, kakva je vremenska prognoza. I kažem, ono, definitivno jedno iskustvo koje ću ono onako dugo, dugo pamtiti. I da li bi se... Ključno pitanje je naravno da li bi se vratila opet tamo, bih, i muž i ja smo zaključili da bi se opet vratili tamo, da nam je bilo jako lepo. Jeste bilo skupo, ali po mojom mišljenju je bilo jako vredno jer onako dosta sam se nakupila nekih interesantnih informacija i onako bilo jako zanimljivo, ima puno atrakcija koje mogu tamo da se
koje su prosto zanimljive za vidjeti i raditi. Tako da je grad ono koji zaista ne spava, mislim, klubovi su otvoreni do 5 ujutro, restorani sve radi, ono, maltane celu noć. Tako da, ovaj, ako volite i da partijete, odlično je mesto za partijanje. Kažem, eto, ukoliko volite da se kupate u moru po ceo dan i da ste na jednoj plaži, onda vam definitivno ne bih preporučila da idete u Miami. Ovaj, postoji, kažem, mnogo jeftinijih opcija. Eto. To je bilo to što se tiče ovog reviewa. Od sledeće nedelje nastavljamo sa nekim normalnim konceptom. Vas, ukoliko možda zanima da poredim Kaliforniju sa, ne znam, Majamijem, sa Floridom, odnosno život možda na istočnoj obali sa zapadnom obalom. Dosta sam ja proputovala Amerike, ako vas zanima neka ta tema, našla na tu temu, prosto postavite mi dole komentare, ja ću prvo to da snimim i naravno pozdravim vas do sledeće nedelje. Ćao!